Kikiriki je poreklom iz Južne Amerike i u starom svetu za Kikiriki se nije znalo pre otkrića Amerike. Danas se Kikiriki uzgaja gotovo svuda u svetu i predstavlja jednu od 15 vodećih svetskih prehrambenih kultura. Pored toga, jedna je od najvažnijih namirnica u međunarodnoj trgovini. U pitanju je jednogodišnja biljka koja poput krompira svoje plodove razvija u zemlji. Lako se uzgaja i u određenoj meri podnosi sušu. Gajenju kikirikija pogoduju područja sa manje vode. Najviše mu odgovara rastresito peskovito tlo. Kikiriki je izuzetno hranljiva namirnica. 1 kg kikirikija sadrži čak 2700 kalorija. Hranljivi plodovi kikirikija imaju 12 esencijalnih i 8 dodatnih aminokiselina. Pored toga sadrži vitamine iz gotovo svih značajnih grupa, a sadrži i substance koje su od velikog značaja za formiranje ćelija u našem organizmu, kao što su kalium, fosfor, magnezijum, kalcijum, gvožđe, bakar, kalium, natrium i cink. Svi delovi biljke se mogu komercijalno koristiti. Osim što se koristi u ishrani ljudi, upotrebljava se u medicini i kozmetologiji za ishranu životinja i kao džubrivo. Plod kikirikija se jede neposredno u pečenom ili prženom stanju kao dodatak jelima i kolačima, a koristi se i za pravljanje brašna, ulja i putera od kikirikija. Puter od kikirikija ima široku primjenu u ishrani ljudi. Može da se maže na hleb ili tost, a koristi se i kao dodatak mesima, proteinskim pićima i kolačima. Osim što se koristi u ishrani i u kulinarstvu, puter od kikirikija ima i druge praktične primjene u kući. Od izmrvljenog i odmašćenog ploda kikirikija pravi se brašno. U procesu izrade brašna koristi se pečeni kikiriki koji se usitni u pastu i onda se istisne ulje. Rafinisanjem mase kikirikija koja je preostala nakon što je ulje istisnuto nastaje brašno. S obzirom na njegov kvalitet i nivo uklonjene masnoće, kikirikijevo brašno u svom sastavu može da sadrži i preko 50% proteina. Odmašćeno brašno od kikirikija ima široku primjenu u kulinarstvu. Koristi se kao dodatak za pravljanje hleba i drugih peciva, za pravljanje kolača, makarona, palačinki i pudinga. Takođe koristi se u pripremi sladoleda. Kikiriki se takođe koristi za pravljanje prehrambenog ulja. Postoji nekoliko vrsta kikirikijevog ulja. Rafinisano kikirikijevo ulje, ekstra devičansko nastalo hladnim ceđenjem, aromatično. Filtrirano rafinisano ulje se koristi za kuvanje i pravljenje margarina. Kikiriki ima i različite industrijske namene. Boje, lakovi, mazivno ulje, zapoliranje nameštaja, insekticidi i nitroglicerin se prave od kikirikijevog ulja. Sapun se pravi od saponificiranog ulja, a mnogi kozmetički proizvodi sadrže ulje kikirikija i njegove derivate. Ljuske kikirikija se koriste u proizvodnji plastike, zidnih ploča, abraziva, goriva i u izradi papira i izradi lepka. Stabljike kikirikija se koriste kao hrana za stoku u zelenom i sušenom obliku i kao silaža. Za ishranu peradi i stoke koristi se brašno od kikirikija u kombinaciji sa drugim brašnima, tako da se prave pogače koje imaju visok sadržaj proteina. Pogača od kikirikija se uglavnom koristi kao proteinski dodatak. Opna kikirikija može da se koristi kao džubrivo. Na kraju, kao svaka mahunarka, kikiriki vezuje atmosferski azot i na taj način poboljšava plodnost zemljišta za narednu kulturu.